Mislim se što gira cijela. Ajmo, cekaj, ista. Molimo malo da popričamo. Nemo. Nemo do svaki pupe čekati. O čemu pričamo? Ne možemo samo da ćemo komentar za Ivanu Petrica. Zašto vas ste priželjkivali u vašem timu? Naravno, kulju ne bi priželjkivali. Izvini. A jeste priželjkivali još nekoga ili baš nje i zašto Ivanu? Pa zato što je ona naš vrhunski pevač. To je pokazala trajanjem mnogo, mnogo godina. Drugo, vi sami znate kakav je ona pevač, da ja ne moram ništa kažem. Ja je privatno obožavam. I zato sam i tražila u svom timu, jer ja želim da imam najbolji. Tu će biti i Handanović, tu će biti i psiholog, moja velika prijateljica Aleksandra Janković. I potrudit ćemo se da zaista na visoko profesionalnom nivou radimo sa kandidatima. Možemo da kažemo da je to jači tim od Bosančevog? Dajte. Pa dobro. Čekaj, Ceto, koliko znam, u tom timu bila je sa Ivanom Petrici Mira Školić. Jel će i ona možda ostati pri tom timu u vašem, da kažem, ili... Ne sarađuje. Da vas pitam nešto. Da li sam ja ikoga drugog pomenula da biste imali ovaj šlagvort na to? Samo Ivanica, rekla sam Kandanović. Mislim da je bilo u tom timu. Ne, da nisam se pomenula. Ceca, samo da pitam, meni se nekako čini da su ovi muškarci okomili na vaše žene. Saša Popović, Bosanac, Mili, svi nešto... Benigni su. Benigni, jel da? Kad su mogli muškarci protiv žene? A ratovi su se pokretali zbog žene. Ej, ali... Istorijski kad pogledamo. Držite se, opasne ste da... Hvala vam, ljudi, prijatno. Hvala, prijatno. Čekaj. Melinina nova kolekcija. Da. Hvala lepo da vidimo. Ovo da pamtite, ne dobijemo dobru sliku. Skratite me, ovakva bude. Stvarno.